završnim koncertom 8 bendova sa originalnim pesmama, a završen je treći rock kamp za devojčice. 7 dana devojčice iz cele Srbije učile su kako se sviraju gitara, bubnjevi ili klavijature, kako se podešava zvuk, pa je to bio trenutak da svojim mamama i tatama i knjaževačkoj publici pokažu kako su zakoračile u divni svet rock'n'rolla. U mentorskom timu Rock Kampa bile su mlade i talentovane muzičarke sa domaće alternativne scene koje je predvodila Selena Simić. Proteklih 7 dana je bilo fenomenalno, u isto vrijeme izuzetno naporno jer mi sviramo po 7 sati dnevno i 24 časa tih 7 dana smo zajedno. Proteklih godina je bilo jako slično, uvek je ovaj koncert previše emotivan za sve nas, uvek se plačemo zato što se rastajemo, ujedno se jako radujemo jer prvi put pred publikom sviramo sve ove pesme. Većina devojčica nastavi da svira, između ostalog mi ih pozivamo svaki put kad se ukaže neka prilika za neki njihov nastup, mi pozivamo roditelje da vide da li su raspoloženi, da li njihove ćerke žele da nastupe. Tako smo ove godine nastupali na Exit festivalu sva 4 dana, obe generacije, i nadamo se da će ova treća generacija koja je nastala ovde u Knjaževcu imati uskoro prilike da nastupi na nekom velikom festivalu ili da održi neku sjajnu svirku. Boje Knjaževca na rock kampu branile su Ena, Mina i Kristina, učesnice prethodnih kampova, sada volonterke, i Milja koja je svojim veštinama dodala sviranje klavijatura. Super smo se proveli, upoznali smo mnogo devojčica, još smo u kontaktu i sve najlepše. Ja sam i ranije pre toga svirala gitaru, ali tu sam naučila neke drugačije, da kažem, finte, i krenula sam da sviram električnu gitaru pošto sam ranije svirala akustičnu, tako da sam stvarno puno naučila i tu dolaze devojčice iz cele Srbije, tako da su različite, da kažem, različite malo kulture, iako smo svi iz iste zemlje, ali stvarno je jedno divno iskustvo. Ja sam učestvovala na drugom rock kampu za devojčice i moje iskustva su fenomenalna i upoznala sam mnogo dobrih ljudi i iskusila nešto novo što do sada nije viđeno u ovom delu Srbije i drago mi je što sam učestvovala. Ovaj rock kamp je mnogo drugačiji od svih onih stvari koje sam ja probala i isprobala. Ovdje sam naučila nešto novo, odnosno da sviram klavijaturu što do sada nisam znala, već sam svirala violinu u muzičkoj školi, i to je za mene jedno divno novo iskustvo koje ću pamtiti uvek. I tako je veseli karavan devojčica otišao iz Knjaževca. Doma učenika srednjih škola, gde su bile smeštene, nedostajeće pozitivna buka, a nama za pamćenje ostaje divan osjećaj da smo bili deo nečeg lepog i jedinstvenog. Ako svi budemo motivisani, inspirisani kao ove devojčice, mislim da ćemo postati jedna rock'n'roll država.